Dobar dan i dobrodošli na kanal AgroSrce. Moje ime je Aleksandar i danas ću vam pokazati kako sam spojio električnu instalaciju jednog bazena. Vidimo bazen koji je za sada nije pun, nego ima samo vode koja je od kiše. Ovde sada vidimo jednu rupu. Iza te rupe se krije zapravo tehnička prostorija bazena. Evo nas sada u tehničkoj prostoriji bazena, vidimo neki splet cevi, vidimo uređaje električne koje mi treba da povežemo. Ovde je jedna pumpa koju ćemo povezati kasnije kada ovde dodamo jednu utičnicu. Sada ono što na brzinu pogledamo, da se upoznamo sa delovima, ovde je jedan posuda sa kvarcnim peskom ili staklom koja služi za prečišćavanje, odnosno filtraciju vode. Zatim, pored nje imamo ovde jedan više položajni mešni ventil koji zapravo usmerava vodu u raznim pravcima kroz splet ovih cevi, u zavisnosti od toga šta želimo, koju funkciju da radimo. Vidimo i ovde još jednu dozirnu pumpu koja dozira hlor i sredstvo za održavanje kiselosti bazena. Evo nas sada sa spoljne strane, gde možemo vidjeti razvodni ormar sa kog ćemo sprovesti napajanje u našu tehničku prostoriju. Evo vidimo ovde da je to tehnička prostorija iza ovog zida. Kabel je ovde sproveden i kasnije ćemo ga spojiti u tablu sa osiguračima. Sada da pogledamo našu sklopku, da krenemo od nje. Ovo je motorna zaštitna sklopka koja će služiti da zaštiti naš motor, naše pumpe od preopterećenja i od pregrejavanja. Vidimo da sklopka ima dva vrste montiranja, monofazno i trofazno. Naša je monofazna i pratit ćemo tu šemu. Evo vidimo, treba da prespojimo kontakte 4 i 5 kako bi sklopka bila spremna za monofazni rad. Evo sada smo prespojili te kontakte i još nam je ostalo da naštelujemo našu sklopku na snagu koja je potrebna za nas. U našem slučaju je to 3 ampera, a na ovoj sklopci može od 2,5 do 4. Kada smo to sve podesili, evo je nas sada u donjem delu prostorije gde smo počeli da sprovodimo instalaciju. Vidimo da je naša instalacija iz razvodnog ormana dovedena direktno u ovo kućište gde će biti sklopka, iz kog će se vući dve utičnice, znači utičnica za pumpu. Utičnice montiramo na uobičajeni način, kao i kućne utičnice, jedino što ove utičnice imaju poklopac s gornje strane kako bi bile zaštićene u slučaju da prodre voda. Vidimo sada kućište od sklopke u kojoj smo doveli dovod struje i odvod za jednu utičnicu, takođe ćemo spojiti odvod za drugu utičnicu, tako da će nam kućište sklopke poslužiti i kao kućište za sklopku, a kao razvodna kutija. Sada spajamo ovu donju utičnicu koja je sa donje strane, takođe je spajamo na isti način. Vidimo sada, ćemo pogledati kako smo mi to spojili. Ovde je naša sklopka, međutim mi ne spajamo motor direktno, nego spajamo dve naše utičnice umesto motora. Obe utičnice spajamo na isto i dodajemo naravno uzemljenje kako bi sve to radilo kako treba. Sada, kada smo sve pripremili, evo i sklopka je pripremljena, nameštena je na 3 ampera zaštita, sada je ubacujemo u njeno kućište, međutim pošto je kućište ima puno žica, pošto je i razvodna kutija i sklopka i sve iskorišteno da bude jedno, malo je teže ubaciti sklopku, ali moguće je, nije problem. Malo se žice rasporede. Sada se na kraju dobro zategnu kontakti i evo naša sklopka je spremna, nameštena. Vidimo utičnice su takođe spojene sa sklopkom i sklopka bi sada trebala da radi kada uključimo ove naše uređaje u ove utičnice koje su za njih predviđene. Evo nas sada sa spoljne strane gde smo dodali ovo jedno kućište u kojoj će biti isto prekidač, koji će biti bregasti prekidač 101
1.0.2, pardon. Znači, evo ga, bregasti prekidač. On će služiti za to da struju preusmeri direktno na pumpu ili će ići struja preko tajmera, zavisnosti kako se odlučimo. Vidimo sad, spravili smo žice, tajmer smo montirali također na šinu. Evo sada je sve povezano i možemo da vidimo kako izgleda. Evo sada i šema kako funkcioniše, znači 0 nema struje u sklopci, na jedinici struja ide direktno, a na dvojci struja ide preko tajmera. Znači, da bi tajmer radio, mora da ima dovod struje, naravno, za njega. Evo nas sada ponovo dole u tehničkoj prostoriji i sada ćemo da proverimo ovo naše. Vidimo da kada uključimo sklopku, rade obe ove silice, lampe, u stvari, koje su uključene jedna u jednu utičnicu, jedna u drugu. Evo vidimo, još nismo uključili naše uređaje. Ovde nam sklopka služi kao manuelni prekidač, a također služi i kao sklopka, a to je sve iz tog razloga da možemo da rukujemo sa ventilom više položajnim koji kada se koristi mora da se pumpa isključi. Evo ga sada bazen sa spoljne strane, još je voda od kišnice, ali uskoro, pošto je sve sad spojeno, moći će da se napuni bazen i da njegovi vlasnici najzad uživaju u predivnom pogledu, a također i u ambijentu koje ih okružuje. Za danas od mene toliko. Nadam se da vam se ovaj video svideo i vidimo se u nekom narednom videu. Doviđenja.